Ćerka Meline i Harisa Džinovića je jako popularna na društvenim mrežama. Ona je sada morala da se javi plastičnom hirurgu zato što je filer iz njenih usana počeo da migrira. To zapravo nije retkost za devojke koje se odluče da rade ovu intervenciju, zato što ukoliko je nestručno aplikovan filer ili šta već, on počne da migrira i onda izgleda kao da imate brkove. Sada je Džina odlučila da više ne želi tako da izgleda i da istopi filer koji je prethodno stavila u usta. Ona je na društvenim mrežama rekla: "Topila sam šta mi je migriralo", a potom je rekla da je se pre nisu videli zubi kad se nasmeje, zato što je gornja usna sakrivala zube, a sada kada je istopila hiluron, kada se nasmeje, vide se lepo zubi. Pitanje je sada da li će Džina odlučiti da svoje usne ponovo koriguje ispočetka, da to izgleda onako kako treba, ili će odlučiti da ostavi prirodna usta. Šta vi mislite o ovakvim stvarima? Da li ste imali iskustva sa migriranjem filera i šta mislite o Džini? Pišite mi u komentarima, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending News.